Pored svih ostalih obaveza, vi danas ćete ugostiti vaše saradnike iz Makedonije, je li tako? Imamo tu nešto pripremljeno za podne. Recite nam o čemu se radi. Juče nam je stiglo jedno odeljenje bilingualno takođe iz gimnazije Orce Nikolo iz Skoplja. Radi se o uvek jednoj od prve tri gimnazije po kvalitetu u čitavoj Republici Makedoniji. Imaju preko 1000 učenika, na nivou razreda oni imaju čak 4 bilingualna odeljenja. 3 su bilingualna na engleskom i jedno na francuskom. Mnogo duže iskustvo imaju sa bilingualnom nastavom, nekih 12 godina. I oni imaju saradnju sa školama iz Francuske. Radi se o izuzetnoj školi, kažem, i učenici su im takođe jako dobri i uspešni, kao i naši kolektiv takođe. Oni će boraviti ovde do četvrtka, i već su oni jutro imali čas hemije, čas fizike. Sada će biti radionica jedna na engleskom jeziku, informatike, svako prepodne im je puno što se tiče nastave, a tokom poslepodneva će obići Pazarsku, Tijevarsku crkvu, malo se upoznati sa gradom i okolinom. Dve profesorke su u pratnji ovih učenika, njih je 26 ovde. Puno nam znači ova saradnja, interesantno je to, sinoć su kolegnice rekle da unazad dve, tri nedelje njihovih 50 učenika čak htjelo da dođe i htjeli su da dođu oni koji su bili prethodnih godina kod svojih domaćina, malte ne, da budu sad tu u nekoj privatnoj režiji, što naravno nismo dozvolili. Prioritet nam je nastava. Ta deca su i dalje učenici gimnazije Orce Nikolovali, su neki stariji i završni razredi. Mi smo se nekako fokusirali uglavnom na učenike drugog razreda.